S jedno od najboljih Jelena igrao je kombinovani tim, ali to je bilo dovoljno da pobedite Dugočić. Pa, naporna utakmica, nas mlađe je Nina više forsirala da igramo. Samim tim je nama je bilo teško, utakmica kao takva zahteva da se misli, da se trudi, a i samim tim je dovoljno da mi postignemo to što želimo, da budemo što bolje, da radimo, a i naš rad se isplatio i eto. Pretpostavljam da je svaki minut na terenu dragoceno iskustvo. Jeste, naravno, svaki minut koji je proveden na terenu je dragocen, za iskustvo više i tad, prosto je, to je trenutak kada se koristi to znanje koje smo stekli tokom treninga. 3 ili 4 gola, jesi zadovoljna svojom igrom? Naravno, svojom igrom sam prezadovoljna, 3 gola nije malo, 2 meseca u prvom timu je za mene jako veliki uspeh. Nadam se da će biti još bolje. Čekaj, majka glumica, tata, da ne kažem, igra orac, ali folklorni pedagog. Ti sportistinja, otkud to? Pa od malih nogu su me navukli na sport. Svaka utakmica koja je bila u Pirotu, svaki put sam bila na tribinama i jednostavno me je privuklo rukomet. Tako da je to odlučilo da se ja bavim sportom.